Dobrodošli u više ne znamo koju epizodu laganog podcasta. Za početak jedno sportsko pitanje koje glasi, pažljivo slušajte. Fudbaler Atletico Madrida i reprezentacije Španije Jorge Resurrección Merodio i bosansko-hercegovački izvođač narodne muzike Semir Cerić imaju isti nadimak. Koji je to nadimak? Odgovore dajte u komentarima, jedan će biti nasumično izabran da dobije 10.000 dinara freebeta. Kolega, najavite gosta. Bih ja, ali možda zna odgovor čovjek pa da pokvari iznenađenje i nagradu ovu. Umiješ li? A daćemo i malo vremena, ako može. Ali, nažalost, znam. Ja sam onaj što je vas da dizao dva prsta. Znam ja. A kako se zoveš ti? Ajde, predstavi se. Mi ne znamo to da uradimo. Moje poštovanje, ja sam Vladimir. Milo mi je. Vladimir. Nije rđavo. Od kojih si rodom? Pa, od Kovačevića i od Pekovića. Ah, lijepo. Nećemo pitati odakle si. Naš ovonedeljni gost, Vladimir Kovačević, mladi, talentovani glumac. Prošli put kad sam te vidio, bili smo na Skadarli. Jesmo. U kafani. Imao si duplo manje kose ili tri put manje kose. Pa da te pitam, jesi došao da me provociraš? Ne. Ovo je zarad određenih uloga koje spremam, pošto jako je teško da izraste, a lako se skida. Tako da malo jeste Robinzonka, ali... Ja bih volio. Čime ti mažeš injate kosu? Nikšim. Aj ti, Vladimire. Nemoj. Ja imam neki gel tu u jaknom, ja ne znam sad gdje tačno. Slušaj, kad smo kod tih uloga ovih dana si imao casting za jedno, da kažem, ozbiljno ostvarenje, nećemo govoriti koje, da se ne izjalovi. Mi nismo sujevjerni, ti znaš, ali za svaki slučaj... To. Tri put pljuni. Tako je. Biće to dobro, nadam se. Dok se ovo emituje, ti si dobio ulogu već, može li tako? Ja se nadam da može, ali ova pružena ruka me, tako mi jelovi mi ga tu neđe po univerzumu. Kako se ti osjećaš ovako trenutno? Generalno, dosta dobro moram da ti priznam, da vam priznam. Dobro. Fini neki period. Malo je tiša bila 23. Što se tiče posla. Šta znači bila tiša? Pa, što se tiče posla. Slabije sam snimao. I onda kako je krenula 24. Pustio si kosu. Pustio sam kosu, pustio sam ovu bradu koja se sviđa meni i još možda šestoro. Ali kosa je bitna. I odjednom su krenuli neki castingzi, pa eto sad se bavim time, pa da prostite što se nabode. Pa biće, ova godina je prestupna, kažu da u njoj kreće i koga ne ide. Tako je, i prestupnike. Dobro, zadovoljan sam tvojim, da kažem, dostignućima za sada. Da li si ti? Ne. Realno. Meni je nestao iz kafane to večer na Skadarli. Odgovorno sam morao da odem. Probudio se 13 sati kasnije, to provjereno zna. Je li tako? Spavao je čovjek čitavu noć, sutra popodne. Meni je pobjegao, a dogovarao se s djevojkom nekom... Ili imaš djevojku, izvini sada? Ne, pa vidi, to je sad... Mogu da pričam ovo. Sad je, to je jako zajebano. Smijeli da se psuje ovom potom? Može. Jako je zajebano, jer mi se znamo privatno i sad, privatni ja bi vama svašta pričao, realno, ali javni ja ne govori o tim stvarima iz razloga što, znaš kako. Ja se pojavljujem u javnom životu zbog mog posla. E. I sad sve mimo mog posla je sad jedan streč. A ovo je još jači streč. Tako da eto, niđe nisam zaposlen, imam svoju firmu. Ali da ti odgovorim na pitanje, nemam djevojku. To nema. Tehnički znači nemaš. Sad nećemo pričati o privatnom životu. I dolazi ta djevojka i kaže, vadi telefon, kaže, gdje je Vladimir. Ja rekao, pa sad je otišao da se vidi s tobom. Kaže, rekao da me čeka ovde. Tako da si u stvari otišao da se vidiš s drugom. Ne. A ja sam morao da podmetnem Ignjata da tješi nju umjesto tebe. A ja sam se pravio Rus, govorio sam, ničevo ne slučilo se. Samo pravio sam se tako. A ovo je živa istina, brate. Ništa nije bilo. Ništa nije bilo. To je sve što sam znao tako. Šalim se, bilo je živa bilo istina, majke mi. Ne znaš za ovaj događaj, bi ga odšao. Ja znam za ovaj događaj, ali događaj je, znaš kako, poluistina je najopasnija stvar, zato što je... To je ono što deluje kao da je baš tako, a totalno je suprotno. Dobro, ti si momak koji sad ne pije alkohol ni da nazdraviš. Eto, mene si odbio koji te smatram da skoro rođakom. Tako je. Praktično sam ti stric. Tako je, strikan.
I ti nećeš sa mnom da nazdraviš, piješ gorku, kafu, vodu, treniraš waterpolo. Tako, i teretana. Te, pa znaš kako, dosta ima posla. Dosta sam i probao u kafani prethodnih godina, ako eto, napravit ćemo još jedan streč iz više vitrine. Posla, iz više vitrine. Da. Tako da, valja znati stati i valja se posvetiti pravim stvarima u pravom trenutku. Jer, vidi. Ako se ne posvetiš, onda možda i ne prepoznaš kad je došao pravi trenutak. Ovo sam posljednji put čuo od našeg zajedničkog prijatelja Gremča. Grema! Isto ovo i onda... Onda on svakog utorka mijenja to. Onda na krov, druže. Pa dobro, vidi. Ti si sad za Božić napunio 29, što se kaže, ušao u 30. Tako je. Kako se osjećaš povodom toga? Ima li nekih promjena mentalnih, fizičkih? Nisi ti više mlad, brate, nisi u prilici da biraš. Što se tiče fizičkih promjena, na njima prilično radim, moram da se pohvalim neko vreme već. Izvinjavam se što miješam akcente, zato što, eto, ajde, o tome ću za nekoliko sekundi. Šta si me pitao? Kako ti se sviđa plakat vam ovo veliko? Dobri su momci. Nije plakat, baner. Dobri su momci. Dobri su momci, ja ih volim. Mi se baš pitamo koliko čovjek mora da bude iskompleksiran da bi sebe izradio u prirodnoj veličini i stavio to u studiju gdje snima. Ali ovo nije prirodna veličina. Nije, ovo je neprirodna. Ovo je nadprirodna. Ovo je puta 2,80, recimo, ovo baš nisam ja, ali volio bih da sam ovo veličin. Znaš šta, to ja kajem. Uvijek sam htio biti 1,95 i evo prilike. Ja sam vas da htio da budem 1,90. Gleda ispod pantalone kako se... Tamo, na panu. Čekaj da mu sklonimo. Sve je veće. Slušaj, rekao mi je sad jedan skoro glumac, što si mi neki dan rekao s njim da ga ne imenujemo, iz Podgorice, fin momak, da momci preko 1,95 m imaju probleme s ulogama, znaš, neće da ih castinguju. Kao, teško je, znaš, i za filmove, i za to. To ti je prdnjava, druže. Ja isto ne znam, jeste li vi džokeji, druže, da ja šeš konja, šta? Brate, evo, sad ja bih da pohvalim mog dobrog druga i kolegu Jovana Jovanovića, čovjek ima 2 metra. Lagan. Igra u sjajnim projektima, pravi sjajne uloge, nema tu šta. Odličan je. Tako da, ali nešto si me pitao, pa ja nisam, ili ti, a ja nisam uspeo da odgovorim. Pazi, sve što smo te pitali... Nema veze. Da. Hoćemo kući. Pa ja bi krenuo. Ne bismo još, stani, polako. Čekaj, ajde malo da pogovorimo ljudski. Pričali smo, bili o kafani. Ja bi se tu još malo zadržao. Koja pjesma, brate, dok si išao, pošto više ne ideš? Odem, ali kažem ti. Redke su prilike. Eto. Kad odeš u tim rijetkim prilikama i odlučiš da se rašrafiš, što se kaže. Ne, sad kad odem, sad se ne rašrafim. Sad je ono sat i po tu. Malo VD, 40 na prska. Ne, sam kao kako ide, gdje ste momci, i čim vidim da mi je dosta, ja... Ovo je onaj put. Telefon držiš kad ništa ne pričaš, samo kažeš, majka. Ali znaš li što je najgore? Nekad jeste majka. Najčešće jeste. Znaš. A ko će me zvati u jedan ujutru? Gdje si sine, jesi li to opet zaglavio sine? Da. Nisam, mama, evo sad ću. I ono pitanje kao, u kojoj ženi razmišljaš po noći u 3 ujutru kad se napiješ po majci, kako ću je obrukati i onda zato i ne piješ. Jeste. Ili ka Popaj u onome, u filmu slučaju pravde, što će sklepetati njegovu dobru majku, njegovu dobru ribu, njegovu dobru bubu, dobru bubu. U mlijeku kamionđija. Evo ja i dan danas, druže, kad odem... 7 eura šprice, dan danas kad odem u Tivat i odem negdje uveče sa društvom i vraćam se kući gdje mi žive otac, majka, sestra, onaj, i nema puta da ja dođem u 3-4 ujutru, a da majka i dan danas ne kaže, jel se sad dolazi kući? Ali dobro je, bote, znači ona je budna tad. Budna. Moja dvori, znaš kako, mi imamo neki polusprat gore u stanu i onda to je ko neki čardak, znaš, tu se ulazi stepenište, pa onda imaš vrata koje su kao pod i onda ona se pravi da ne spava, kako meni ne bi bilo teško. Neprijatno, da, ili neprijatno i teško.
I onda se pravi, ja zapravo ne spavam. Ja sam skapirao jako davno kad sam dolazio kod svojih roditelja da kad stavim nogu na trotoar, moja majka gasi lampu na gornjem spratu prije nego uđem u kuću. A to je senzor, to je senzor kotlaja. Kao senzor, i ta, senzor, Radmila senzor. I ja sam shvatio tada da ona čeka da ja dođem, a znaš gdje sam ja kod kuma igramo PES čitavu noć, do 6 ujutru. Da. I onda baš odem kući jer me sramota da ljudi već idu na posao u prvu smjenu, bureke jedu, znaš, a ja još nisam došao. E, to je što je sramotno. Reci mi ovako, povezuju li te ljudi s tvojim ulogama? Obraćaju li ti se po imenu lika kog si igrao da ti kažu Jesse Arso, može li slika? A obraćaju se, dobro je, ali znaš kako, sad tu seriju, eto, koju si pomenuo sam, vidiš kako se odmah prebacim vidi, na beogradski. Nisam ti ja to gledao, odmah ti kažem, slabo ja to gledao. Znam sve kako treba. Pitaju, ono, obraćaju se, kažu mi to i tako dalje, ja sve to meni okej. Jedno vreme mi je smetalo jer nisam znao kako funkcioniše to tako u tom svetu. Uh-huh. Kako ali funkcioniše? Pa funkcioniše tako da se ljudi zalepe za ono što vide od tebe u kontekstu određene uloge i to je to. I ništa ti kažeš, hvala, to sve, budeš pristojan, normalan čovjek. Očekuju te u tom izdanju, te očekuju, to je tužno, očekuju da pa, tako govoriš, da tako izgledaš. Daš, pa da, ali to je više zarad, na primjer, to je više zbog ovih, na primjer, onih imitacija što sam radio. Znaš, ja sam imitirao dosta ljudi, evo, tome će sad 6 godina, to ljudi dalje pamte. I imitirao sam dosta, to ajmo reći, interesantnih ličnosti. Sada ljudi od mene očekuju određene osobine tih ličnosti. To da, je ono, da ih ti imaš. To je ono što je možda zabrinjavajuće. Ali ono što sam teo da napomenem zašto se ne osjećam dovoljno komforno, jeste što kada razgovaram sa vama, ti si Tivčanin, ti si Pljevljak. Ja sam rođen u Beogradu, ali imam 4 domaća naglaska. I onda sad sa vama miješam ili mešam. To se kaže svičujem. Svičujem, ali prilično šaltam između nekoliko, zato što sam provodio ljeta, tako što, ne znam, odem u Pljevlja, na nekoliko mjeseci odem u Krnju Jelu, na Sinjevinu, gdje se priča ono Šever, pa Vuče Nikšić, ali tamo u Krnjoj Jeli su sve rodbina moje iz Podgorice. Da. I onda sam od braće povuka podgorički, i i sad je to jedna kineska mešavina, što se kaže. Kriza identiteta. Nemoj uvijek podgorički, ne valja ništa. Ne valja ništa. Tako da suština je da nije kao neka, pa ne, nego kao ovim gledalcima bi moglo da zadilo je Vigove šta se folira, kao sad došao je tu momci iz Crne Gore, pa on njima kao kako zna akcent. Ne, to je nego, tebi prirodno i to je ja nešto. Ja sam odrastao tako, u takvom okruženju i ja se najbolje osjećam kada sa ljudima sa podneblja, koji su sa podneblja gdje sam ja odrastao, pričam baš tim jezikom. I prirodno ti je, ti se ne adaptiraš njima, nego ti izlazi, to je prirodno. Tako je, tako je, jednostavno, meni je to dobro. Ti si prosto kanal, kako sjećaš sve nam što je ovo je Božije. Reci mi, kad smo kod tih imitacija, potom je te ljudi pamte, evo 6 godina. Upravo zbog toga, da ne mislite da šta imitiram, znaš, nego prosto je, ovo je moje. To je, malo je, znam da ne imitiraš ovoj situaciji, to je tvoja priroda, tvoj identitet, nego mi reci, smara li te to, a sigurno te smara godinama kad te ljudi napadnu da traže da imitiraš. Ja to neću, ali Đole sigurno će ti to tražiti. Ne smara me, ali to sam... Ali sam... Jer ja obožavam ono i ono... Ne smara me, ali sam sa vremenom razvio određeni mehanizam, a to je mnogo hvala, milo mi je da poštujete taj segment mog rada, ali ja to više ne radim. Tako je. Majke ti! Da, zato što nije to pa ja dobro ni za mene. Pa ja 7 pitanja spremio. Znaš kako, Žorž? 6. Prati, možemo ovo i neprijatnije. Čekaj, stani, samo ti objasni. Znači, to mogu ja tebi da objasni. To je kao da neko dođe i da turi dinar u džuboks. E, znaš, a što? Ja ne mogu, brate, nije mi jednostavno. Ajde, reci nešto smiješno. Nije to, gdje si, ti si zubar, jeli? Vidi, ima neprijatnijih stvari. Ali da mi zub popraviš sad ovdje. Imam ja prijatelja zubara, on prilazi djevojka i pita da ne boli koga zub ođe.
da pozdrav za mog brata Kekovića. Iz panika se čuo, jel? Ovdje živa i šalimo se. Slušaj, ona, ima uvijek neprijatnijih stvari, brate. Uvijek možemo... Ali da to kažem, nije neprijatno to. Na YouTube ući sad pustiti, sad svi da slušamo zajedno to. To je stvarno bez... Nije nikakav problem, nego ti odgovaram na pitanje. Prosto, ne smara me, naravno, zahvalim se, ali kažem da mi nije, da ne radim to više. Vidi, to je jedna sigurno od ovih aktivnosti. Kad kažeš 7 puta nema veze, znači da ima veze, ali nema veze. Ma nije mi ništa. Šta ti je? Pa nije mi ništa. Teška psihologizacija ovog mini segmenta. Nisam neraspoložen. Ili kad ti žensko napiše uživaj. Taj imperativ. Doživio sam skoro. To je ni užitka, ni sreće, ni ničega. Nema. Znoj kreće niz kičmu i onda razmišljaš. Tako je, a kupi se talog po bubrega. Po bubrezima se skuplja i ti razmišljaš u čemu da uživa. Da, o zavisi, a šta ako istetovira, to uživaj. Tako je. Gdje da istetovira? Nema anđe, ja nema anđe više. On je, kao, koliko mi nismo, toliko je ovaj čovjek istetovira. Imaš tetovaža puno, je li? Imam. Koliko, ako Bog da? Nisam ja ovaj... Ne brojim, to ću ti reći. Ne brojim. A voliš? Volim, ali znam i kad je dosta, eto. Meni je omiljena da ti kažem tvoja, lijevi kvadriceps dođe, zastava romskog naroda, znači, tako dolje je zeleno, zemlja, gore plavo tako nebo je. I tokšak u sredini. To Dharma je... čakra, tako da. Je, tako da, je, čakra. Tako je, tako je. Što to? Volim. Volim, odrastao sam ovaj uz te divne ljude, uz njihovu muziku i na određeni način je to konstituisalo određene delove mog ukusa i to je to. Može se reći i ljubavi, hajmo reći. Može se reći da imaš cigansku dušu i to nije uvreda kad ih... Tako je, da to jednostavno kažemo, tako je. A i navijam za Zvezdu, tako da to je to. Jel bi igrao u nekom novom Crna mačka, Beli mačor filmu? Šta misliš o kustosnim filmovima vezani za Rome? Dobri su. Dobri. Nema a ovo posle? Da, kako misliš? Ovi noviji što su bili filmovi. Nisam gledao, brate. Ali bi igrao. Oj, kako ne bi igrao kod Kustovice, brate. Pusti me ono tih, znaš, kao političkih previrenja, sranja, pičke materne. Kusturica je, bre, ime. Jesi ja tebi pričao za Kusturicu kad sam bio mali? Tebi možda nisam. Au. Pričaj. E, telefonski imenik opštine Pljevlja i Žabljak. Ćirilica i slova. I Kusturica jedino Emir. Fiksni na Žabljaku. Zovemo mi njega 2 godine. Nikad niko nije kući. Naravno, čovjek s njima po svijetu put. Jedan raspust, zimski, ljetni, nebitno. Zovem ja milioniti put. Nas četvorica sjedimo kući. Kome nisu roditelji, tu smo na fiksno. Zovemo Kusturicu. I dobijamo, javlja se on. Alo. Rekao, je li stan Kusturica, jeste, je li Emir? Ja, koji sam možda 3. razred bio. Što ti je rekao, nije no ne manje? Ja sam kao. Ja samo da vam kažem da vam onaj film ništa ne valja. Ispuštim slušalicu. E, to nam je bio, znači, možda najveći doživlja, eto kako smo živjeli kod djeca. To je baš bilo onako, nikako, ali to je... Dosta je to dobro. Ja sam zvao hitnu glasom Kristijana Golubovića, što je slično, ali nije. Ali eto, tako. O vidi, za to se krivično odgovara. Kako je to zvučalo? Slušaj, neka sam prije, sam se da malo prostiš. Malo prije kada si govorio, kako ti su ti znali, na, odnosno na odgovor na pitanja ti prilaze ljudi i to, jel smatraš da si slavan ili šta znači u Srbiji, brate, biti poznat? Pa. Pošto ono, u svijetu kad je neko celebrity, on ima para, ima uticaj, ima vilu, ima auta, ima ribe, ostrvođe, zlostavlja djecu i tako. Pa ovaj, da. A kako se zove? Šta imaš ti to od toga? Osim ostrva, znači. Ostrvo nemamo, niti bismo se bavili time. Pa vidi ovako, ja klasifikujem to nekako drugačije. Jedno je biti poznat, drugo je biti priznat, treće je biti slavan. Naš, Gdje si ti u toj priči? I, pardon, drugo je prepoznatljiv. Ja mislim da sam negde prepoznatljiv čovjek. Tako da, eto. Poznat je više, kako bih rekao... Celebrity. To je više zvijezda. Blizu, ali ne, to je bliže popularnom. A popularan si, posebno u današnje vreme, ne možeš biti popularan ukoliko se ne updateuješ na mjesec, dva, tri, jer si sam, postoje nova lica u paklu. Što bi rekao moj profesor Ferit Karajica, 8. put ovo kažem. Tako da, ukoliko želiš da budeš popularan dugo,
i da opstaješ, ti se na određenim platformama koje danas jeli postoje, koje mogu da se koriste za ovaj jako dobre i jako rđave stvari, updateuješ na određeni način. Mene to ne zanima mnogo, ja volim da se bavim svojim poslom i ovaj, a ono što ide uz njega jeste taj jedan javni moment. Eto. A mogu li ti, možeš mi ovo reći, znaš šta bi uvijek zanimalo, brate? Ovaj, da li ti je poznato da neki producenti ili režiseri traže nešto za uzvrat, a da ti daju ulogu, ne konkretno tebi, nekoj glumici, mladoj ili mladom glumcu, da li si nekad čuo da neki producent ili režiser tražio novac ili seks? Pa nisam čuo, nisam čuo za producente ili režisere, čuo sam za profesore, odnosno ove, ne bežemo ih nazvati profesore, nego nadriedukatore u ovaj, školicama glume. Au. Zašto smo i svi čuli, tako, nažalost, da, tako da toga definitivno ovaj, ima bar po priči, tako da ne bih se dalje bavio tako osjetljivom temom, ali eto, za to sam čuo. Što se tiče producenata i reditelja, ne bi me iznenadile razne stvari, jer ovaj svet je veoma čudan i pun razno raznih ljudi s razno raznim osobinama. A nema ono kao recimo u sportu, konkretno fudbalu, da dogovore ti, da dobiješ neki ugovor i talite se po pola? Jel ima toga u glumi? To me zanima, da ti neko namjesti ulogu, imaš honorar, ok, tvoja je uloga, ali pola je moje. Jel to postoji? Well, that's very ambiguous, my friend. Meni se to nije... Stara si kao Grk. Kako da podijelim ovih 300 eura? Rusi su stari. Vidi. Grci. Znaš kako, meni se to nije dogodilo, jer čini mi se da kada uđem u razgovor sa nekim od tih ljudi, da li taj prepozna da imam dovoljno nečega što bih ja možda nazvao ovaj integritet, a da ne budem previše narcisoidan. Pa nije narcisoidan. Pa mi to onda ne nude, ali što se tiče drugih ljudi, pojma nemam, ne bi me čudilo i meni bi to bilo glupo i nesvrsishodno. Tačno. Tačno, a kakav je generalno... Kakva je kola? Kakva je kola? Nisam pio, ne pijem gazirano od sinoć. Žuti sok od višnje. To. A reci mi, brate, li ima u glumačkoj profesiji, kao u ostalim profesijima, da li među glumcima ima spletkarenja, podrivanja? Pa znaš kako, ja ne volim taj sitno svađalački metod, volim svoju enklavu Blok 45, volim Pljevlja, volim Podgoricu, i kako ti kažem, trudim se da se ne bavim tim stvarima. Ali se nađeš u nekom kolektivu s vremena na vrijeme? Nađem se u određenim kolektivima s vremena na vrijeme i siguran sam i da sam, možda sam ja nekad zalosnuo, znaš ovaj što kaže, pogreši čovjek, ali ne volim to stvarno, brate. Nije sad da se ja izdajem za neku moralnu vertikaletinu, ali... Vertikaletinu? Pa, da, ali... Ne mogu ali, to da procesuiram, velika kao vertikala, jaka. Pa za to je pleonazam na pleonazam. Ali to se potire, kad jedan dođe na onda, onda smo u nulu. Na uviru svoje ime gubi. Onda smo u nulu. Ne volim, brate, to. Glupo mi je, nesvrsishodno, odvratno i... iziskuje vremena, brate. Iziskuje sigurno. Ja mislim, znaš, da to je... ja sam trenutno u godinama kad sebi želim dobro i, kako ti kažem, što mene boli kurac, to, ovaj, to, reko, on, to, evo ćemo s ovim, onim, to, blablabla, ajde, dovolj. Nije da te palim, ali ja bih ga za kosu sad. Pa što ti je rekao? Nisam, ono mi je za tebe, brate. A ovaj, to me zanima, jesu li podijele tu među glumcima ono na nekakve mini sekte, kaste, kako se to kaže, da su ono u ekipama, pa se zajedno drže, pa ono, ja kako, koliko glumci nešto gledam. Glumci se izuzetno dobro slažu. Da. Zato što to je staff gde se radi jedan intiman posao. Intiman posao. Tako je. I sad, svi su oni, svi su dobri. Sad, neko se voli manje, neko veli, više. Veli, da, smijem se brku, time out. To je posao, kako ide onaj čuveni citat, koga će Milanče danas da... Ne znam što. O, ti si srećni čovjek. Mislim, nisi. Kaže, what's your name, baby? What's your name, baby? Cindy. What's your name, honey? Cindy. My name is Cindy.
Ništa, mi je ovdje peo papir. Ukoliko si ti srećan čovjek. Aj, pričat ćemo ti posle. Ne, nešto se profinio. Ne zna ništa s interneta perverzno. Pustio kosu, pustio bratu. Brat, pa ne bolje me kurat za te stvari. Ne pije. Smršao 6-7 kila, a porasto. To se rijetko dešava. Kako je to moguće? Sedam. Ovaj. Mogao si mi sad na drugu, jer sam rekao nekoliko puta. Šta, nisam čuo šta? Nisam, sad. Na kurcu te gledam, je to? Nisam ovaj, htio na drugu kad... Retko se dešava, ali može kad čovjek ovaj odluči. Prate, realno sad jedno intimno pitanje. Može li se življeti od toga što ti radiš? Može. Može, pa onda ne može, pa onda može, pa onda od čega ne može. Žive glumci u Srbiji? Ne znam, ja mogu jedino ti kažem ovaj, od čega ja živim, a to je od, ovaj, projekata, od projekata kojih ili ima ili nema. Dakle, nekada kada ima i kada zavežeš nekoliko ti, onda imaš određenu količinu novca za određeni period. Ali, desi se, kao što sam rekao, 2023. je bila malo eto, tiša, pa se snađeš nekako. Snađeš se, odeš ovaj... u topli porodični dom. Zajmaš se! A nije baš da se zajmaš, ali ono, topli porodični dom koga ima je dosta dobra stvar što se tiče određenih introspektivnih radnji u trenutku kad nema posla, a imam i ručak i najljepši. Tako da, eto. Pa i ručak, Boga mi, a i večera. A i večera kad se podgrije ono od ručka, to mi je umiljena večera, vrate. Pasulj treći dan je najbolji. Pasulj treći dan jeste najbolji, ali ja sam stalno pričao o tome kad neko govori idem kod majke na večeru, mi nikad nismo imali večeru kod kuće u smislu da se sprema, nego to je ručak. Ostane od ručka. Najjače, ali meni je majka ispremi večeru, moram da prijeti. Pa ti si sremi, moja isto često, ali brate, ja sam najviše volio ono što se... Sad si rekao da ne sprema, brate. Sad da, sad kad je starija, slobodnija i to. Ali ranije, jedeš ručak. Evo, moja majka... Mi iz frižidara, brate, izvadimo što ima. Ako ostane od ručka, jede se to od ručka. Ako ne, uvijek su frižidara nešto nađe. Na četvorku i... Pa neki, dobro je. Ne znam, sir, čajna, pršuta, nešto što ima. Pršuta je ljeba i pavlak je najjače. Dobro je, dobro. Evo ona iz pavlaka i jogurt. Nekad se žužu ispeče nešto. Evo je, sada se lažemo, gledamo... Kavijar od ručka. Znači, od tog se posla može živjeti kad te krene. Kad te ne krene, dođe ili da ti se preispituješ ono... Što mi ovo treba, što nisam se zaposlio? Svaki dan. Baš svaki dan? Ne, baš svaki, to je floskuletina koju ću da pljunem sad, ali čisto, desi se, kako ne, ali mora, mislim da ako se ne preispituješ, postaješ samozadovoljan, ako je samozadovoljan, taj ne raste. Ne bih da se izdajem za nekog glumca što tripuje da je filozof. Ko je samozadovoljan, taj se samozadovoljio, da prostiš. Tako je to i onda je to tako. Eto tako. A reci mi, što se toga tiče, ja mislim, onako nekako subjektivno, da svi na svijetu žele da znaju da pjevaju, da se nekad uvate mikrofona. Svi muškarci dok su dječaci sanjaju da budu sportisti. Jest. I dosta veliki broj nas, uključujući mene kad sam bio mali, ali to me srećom pustilo, sanjamo da budemo glumci. Jesi ti oduvijek sanjao da budeš glumac? Jesi ti kad si bio mali... sa onim, kad su ti ispadali prednji zubi, gledao televiziju i kažeš, ja hoću ovo, majko. E, upravo, ali glupo zvuči, ali upravo tako. Ja sam, od kad sam bio sasvim mala biba, kad si ugledao svetlost poroda, da. Tako je. Od kad sam bio sasvim mala biba, pozdrav za Dimitrija Banjica i celu ekipu državnog posla, ništa mi ne interesovalo bez to da gledam, da ponašam, da pratim situaciju i da učestvujem. I eto, ostvarila mi se ta želja. Bio je jedan moment kada sam pomislio da bih možda mogao da budem vaterpolista, gde nisam bio u određenim, kako bih rekao, nisam bio ni dovoljno dobar za najviši nivo, ali nisam bio ni u dovoljno dobrim okolnostima kako bih možda dobio priliku za najviši nivo. Daleko bazen. Ali pre svega za neki najviši nivo nisam bio dovoljno dobar. Tako da... Vidi, to malo ko će da prizna. Svak će reći ja sam bio najjakši u svojoj generaciji. Sad ligamente, jeste. Treba za inostranstvo da ide. Igra si ovetom bio rezervista, što reče Marko Lubarda random. Jel to on rekao? Jeste, dobro je, pogodio sam. Jeste, dobro si to rekao. A kad si ti skonto došao da budeš glumac, da te to najviše loži? Jesi volio pažnju, brate, kad si bio mali, ono, da budeš u centru pažnje? Jesam, voleo sam, ali
ne mogu baš da se setim, znaš kako, naravno da voliš pažnju, ali to je Sergej dobro rekao, Trifunović, dobri moj drugi kolega, kaže, u svakom glumcu postoji jedan duboko ukorenjeni stid, znaš, e sad, na akademiji mi to, te zavese stida se zarad toga kako bi to u kadru ili na sceni fino izlazilo i na pravi način, to se sklanja, ali naravno važno je da to bude za posao, za scenu. Znaš, važno je biti profesionalan u tome. Znaš, ne sad kao ja sam, evo, na primjer, ja da sam došao kod vas u podcast, ja ću sad tebe domađijan, pa ću malo tebe, pa ufa, ufa. A za mi je tako počelo? To je, ali nije se mogao čovjek s 5 godina i 10 godina kontrolisati, to ti mislim. Naravno da ne, to tako počne, znaš, ono, malo si energetski vampir, malo si dete koje previše pita. Ja sam imao tu sreću da sam imao divne roditelje, gde mi je odgovoreno na svako pitanje. A dječija pod pitanja su najkomplikovanija stvar na svijetu. Dođeš posle trećeg ili sedmog da ne znaš. Tako je. Tako da, da ti odgovorim precizno da imao sam tu, eto, tu nit od sasvim malih nogu. Dobro, znači, eto, to je pitanje bilo da... Pitanje da nisi, broj 43. 42 i po. Da nisi, znači, bio glumac, ja, bio bi vaterpolista, ali to su ti realno, to je jedina možda i manja, manji esnaf od glumaca su vaterpolisti. Mislim, kod nas u Crnoj Gori možda nekoliko desetina momaka se bavi time. Tužno je, što ti kada vidiš svetska prvenstva, evropska prvenstva, svetske lige i tako dalje, lige šampiona, one se uglavnom organizuju, uglavnom mislim, veliki broj tih liga i prvenstava se organizuje na Balkanu, koje nije baš nešto bogato podneblje novcem koji je legalan. Tako da... tako da ti to dovoljno govori o tome koliko zapravo novca u vaterpolu ima. Ja samo sam pošao ovamo iza, imam neku obavezu. Ali vidi, vaterpolo, ukoliko nisi na najvišem mogućem nivou, je sport koji je veoma težak, ne bih da imenujem. Imam jednog dragog poznanika koji je strašan vaterpolista, igra na visokom nivou, ali je s druge strane i... ne znam da li je doktorirao, ali ili je na doktorskim studijama trenutno za nešto. To su jako školovani momci, oni ne znam kad stižu, ali... Suština je u tome da ne živi samo od vaterpola, već da mu je vaterpolo neki, nažalost, čudni sekundarac. Iako je on primarno vaterpolista, tako da prepoznaš, tako je, prepoznao bi ako vaterpolista, ono, čovjek ti dođe i kaže, alo, druže, ETF ili šta god. Realno, koliko je para u tom sportu i moraju imati drugu stvar. Kaže kartu. Kartu. Kako se pukale? A, kar, to. Kad si, a da li vidiš slušaj, sebe? Slušaj, bre, moramo čokoladu da ti poklonimo, ali imamo jedan problem, brat. Vezani smo. Logistički. Dobro. Tamo je čokolada, 5 metara odavde, mi smo vezani ovim kablovima ovdje. Pa ako bi neko mogao od naše braće ovamo iz produkcije da nam pomogne malo da dodamo tu čokoladu, moramo da ti damo čokoladu. Poslala ti je tetka. Nama su rekli, jesu. Ali kaže, to je trebalo da bude do duše posle imitacija, međutim... Siva, kes? Međutim, nema veze, ali prava je čokolada, prava čokolada, jesu. Nema nikakvih... Aditiva. Nema aditiva. Mlječna je... Ujak i sokera šalje. To ti šalje, ujak i tetka zajedno, popola, jednu čokoladu. Hvala, momci. Nije skupa, ali je kvalitet. Zdravo, Bili. Hvala vam mnogo. Onaj... Hoćemo li je... A? Pa ja sad sam htio da pitam, moguće da nećeš načet to. Pa, ali ja sam pitao prvi da... Ja nisam probao, brate, mi imamo ovde tri da podijelimo, nisam probao. Mi ćemo te gledati jako dugo i neprijatno, ćemo te gledati dok je ne otvorio. Ali sve će da mi nam zacrni zube, mi se mnogo ozbiljno shvatamo i onda kad nam se zacrne zubi u kadru, bit će nam teško. Znači, cokćemo. Nako su nam žuti. Šumadijski crkut. Najbolji. Ima li još ti pitanja, kuća? Pa imamo, nismo mi... Ali nismo, dobro, ovo sad smo rekli, da, u stvari rekli smo da ćemo da otvaramo tabove, pa onda otvaraj ga, Žorž. A kad smo kod toga posla kojim bi se još bavio, možeš li sebe da vidiš u državnom poslu? Ne mislim u seriju u kojoj si učestvovao, ono je bilo strašno.
Znači, ono je, znači, Oliver Takač, ono, ono si... Sakač, ono, Sakač, ima i to, ono si odigrao, ono je bo... I hvala. Miki Stupar, jel? Da. Znači, to je super. Dobro si se uklopio. Jel? Izvin, šta god sam te pitao, zaboravim. Bi li mogao sebe da vidiš, da radiš pravi državni posao, ustaješ u 5.28, ideš na autobus? Imam tu sreću da vozim, iako se auto često kvari, imam tu sreću da vozim, ali nije mi mrsko da odem ni u autobus. Pa jao, kako je fin, potekst. Jel? Didaskalija. Didaskalija, bravo ti ga. A reci mi, stvarno, misliš da bi imao pare za gorivo i za servise, koliko ti se kvari auto, što znam dobro, da radiš državni posao, teško? Teško. Ne, dobro je imati stalan priliv novca. Hoću ja da kupim posle ovo što ti spalo? Ne, no, ja ću, bete, no... No da se zalijepi, dobro. Samo da ga ispreživam, pa ću sad. Dobro je, dobro. Ali, nemoj da mljackaš, majke, nemoj da mljackaš, stvarno nije lijepo. Odlično. Dobra, mlječna, zadovoljen sam. Dobro je, dragi. Hvala, Ujna, hvala, tetka. Šta si sve radio šokoladom? Jeo sam. Samo? Samo sam je jeo. S čega? I sad. Rekli smo, momci. Posao. Zajebano je. A ovo posao. Kad se... Posao. Kad se isto piše šokolada. Znaš kad Banjac ovog Marića, to pa kad kaže muzika. Muzika. Dobro. Onaj... Onaj. No ti šada onaj, to mi je najjače. Posao, ajde. Ajde. Jeste nekad u pozorištu, u backstage-u, što se kaže... Nagnao babu. Nagnao babu. Velje vidiš da nagnao babu. Da nagnao babu. Nisam ja ne igram u pozorištu još uvijek. A dobro, još uvijek me nisu zvali. Imaš nekad možda gostujuću neku pred nešto. Vidi, brate, posljednji put sam u pozorištu bio... Da sam igrao 2016. godine. Da, to sam igrao 8 godina će sad. Da, Koliko si tad imao godina? Sam... 21 godinu. Pa dobro, tad si u punoj snazi bio. Ne pusti me, Žoršu, pizdu, mate. Ja sam te lijepo pritao da imitiraš. I onda mi postavljaš pitanja, ono, izvan granica dostojanstva i integriteta. Pušti me u kurac, gost je tu da bude ugošćen. I gostite me, samo u nekim stvarima, ne valja pričati, nije, kako ti kažem. Jebote, nisam mogu opstat, onu noć od njega pričao mi je, ja ubit, ja zaklad, ja ovo ovako, ja polugu 25, ovo, ne znam. Budale. Znaš kako To je ono pitanje, kad sam ja pitao jednu pripadnicu ljepšeg pola, da mi kaže najluđe mjesto na kom je imala intimne odnose, rekao, reci mi, pa ću reći ja tebi. Djevljima, djevljima. Ja sam rekla neko, neću sad da kažem. Bili Vlada i ja. Ubi smo mu foru, brate. Nije bila bolje, što je ovo je bolje presjeći, ne u korijenu, ali na polovini stablu. Gdje je rekla, na Kosanci? Ne, rekla, nije rekla, je ona nebitno, sad tamo neki lokacija, ja sam rekao, a ti najluđe mjesto, rekao. Pljevda. Zdravoga nema kod nas, evo ja sam najzdraviji, ako vjeruješ, i ona je shvatila. Nije sad to ni... To su problemi. Mogu li da zamolim za još jednu vodu? Nasućemo, dosućemo, u stvari, refill ćemo raditi. Prisućemo, čekaj da ovo čokolado vide. Nema veze, vidi to što ti prljaš. To su fudbalski potezi, kad kažu. Kad smo kod fudbalskih poteza, imao si fudbalsku ulogu, isto igrao si lika koji se zove Koti. To je dobro, jel to tako bila raspisana uloga, Vlada se zvao lik u filmu, jel? U seriji filmu Zlatni dečko, da. Zlatni dečko. Ali to je film o fudbalu, da. Ali moj lik nije imao veze. Pa znam, nego je lik se zvao Vlada, jel to tako bilo napisano ili... Ne, napisano tako, ja sam igrom slučaja igrao taj lik. I isto igrom slučaja ili slučajeva, pravde. Jedan je slučaj, ovo je više slučajeva, to je množina. Igrom slučaja je Denis Murić igrao Denisa, ja sam igrao Vladu. Tako da je slučajno. Tako se namjestilo. Tako se namjestilo. A kad smo kod fudbala, to ti je ljubav, to znam. Jeste nekad na stadionu. Ne, ovo. Ne, znam da nije. Rekao bi mi. Ali ne, ozbiljno, to ti je ono, ljubav i da pratiš, i da gledaš, i da igraš. Pokušao si je odigrao. Koliko minuta odigrao prošle godine? Odigrao sam, sad ću ti reći, u prvoj sam odigrao 6, u drugoj sam odigrao 7, Pa to raste sve za minut. I u trećoj sam odigrao 45 i gol sam postigao.
A izuzetno sam mrđav fudbaler. Ali voli. Na kojoj poziciji nastupaš? Špic. Auto naj... Da ne smeta. Da ne špic. Smetaš nikom, da. Špic. Devetka klasična, target. I došao bek Gaja, hvala mu do neba, došao, prešao jednog, drugog, izašao mu golman, ni povratka, njega, jeli? I meni na Bugarina, i ja, fupa, po zemlji fino, otvorio lis. Jesi li se napalio? Pa moram reći da jesam. Moram, što kaže Alan Shearer, ima odličan podcast, da reklamiramo druge podcaste, valja. Slobodno. Ima odličan podcast Mika Richards, Alan Shearer i Gary Lineker. I ovaj Alan Shearer kaže there is no better feeling than scoring a goal. I radi ovo, nešto tako je uradio. Francuski. Jeste, urugvajski. A on ih se nadavao ako je iko čovječ. Ako je iko. Pazi, kad on kaže... Pusti me, svih ovih radnji što zakulisnih, senskih, što pominje Žorž, gol. On nije imao nikakvu koreografiju, on se samo zaleti, digne ovako desnu ruku i ovako. Desna ruka, brate, to je njegovo bilo to je radovanje. To. I tako je. I tamo ispred St. James Parka, statova Bože, to... Bista, rukom. I s rukom desno dignuo. Dobro je da nije ovako, ono... A to je nešto o čemu svi sanjamo. Meni se i dan danas... totalno desi često jednom godišnje kad spavam duže od 6 sati da sanjam da sam dao gol. A ja, ono, back stopper čitav život. Ne, znači, nemoguće, ne dajem ga ni na... Trika nema. Ni u balonu, osim kad je prazan gol pa sa centra. To je sve. Ali sanjam da ga dajem. Ne znam. Ja moram da priznam da mi se ostvario taj san. I jeste bio san. I ovaj, divan osjećaj. FK blokovi. FK blokovi, tako je, FK blokovi. Ti si, znači, kako se kaže to, u Podgorici se kaže blokaš. FK, tako je. Ti si blokađija, čovjek iz blokova, kako se to kaže? Ovde. E. Jebam li ga, kako se kaže, čovjek iz blokaš. Blockbuster. A da ne znam, brate, znam da su blokaši u Podgorici, ali kod nas... Evo ga, neki bi rekli blokđije, čak imaju Cobrani Mlate pesmu blokđija. Evo, vidi, kakva usluga, avo. Ne znam čime si ovo dečko zaslužio. Hvala mnogo. Hvala, Rade. Zdravo, najjači Bili. Si. Đole, daj mi da ti uspem pola vode, ajde. Neka. Sad će treće. Dobar sam ne ja. Ne mora, dobar Rade, hvala ja. Ti puno. Zbunio si mi, ne znam kako da kažem. Blokaj. Ljudi, je li vam to glavna i osnovna priča noć? Nije. Ja se nadam da ih ima još. Reče mi ovaj, trajimo sad vremena, nećemo da smaramo. Reče smo, nećemo ga puno. Nećemo da smaramo 15 minuta, pričamo, ne povezamo. Koliko nam je prošlo? Šalim se ja. Ne gledamo nemam pojma, sad. Slušaj, zanima me, brate. To je li neki to, time limit nemam tamo. Nemam mi limit, to su momci jako tolerantni. Dobro. I ovo se sjeća, Bogu hvala. Ništa se. Jel razmišljaš 5 godina, 10 godina naprijed, ono, šta bi volio i... Znam da ne možeš da kontrolišeš, skoro da odrediš, sam. Ali... Hvala, šta ti je cilj? Hvala na prvom koherentnom pitanju koje nije vezano za... Sačekaj, ima i podpitanje. Za ljepši pol. Počeo sam skoro da razmišljam u tome pravcu ili smeru ili smeru ili pravcu. Tako da, da, imam određenu ideju, određenu viziju koja se shodno okolnostima vrlo lako može pohabati, pa samim tim ja za nju ne mogu da jako zagrizem, ali znam ka čemu idem, eto. A ništa mi nisi rekao. Jesam, brate, imam određenu ideju. Hvala. Nadam se da se ta ideja ne svodi. Negurici, Žoržo, brate. Ne. Pa jebi ga, hoću da čujem nešto, voli, da naučim i ja nešto. A voli, brate, kako me... Voli zakljenjeno. Ja hoću da čujem nešto, brate, da naučim nešto. Kaka hoću... si ti pogan, kaka si čuš pogan. Nije on pogan, on voli, ima tu, ima, ne, tu, ne, živi. Čekaj, nismo se nazdravili, alo. Kucnite. Uzdravlje, nismo uzdravili danas. Sretno neka bitne, živi. Ajde, ljudi. Ne, stvarno je tako, nazdravljamo vodom, ali trenutno tako živimo, jer on ima stomačne tegobe. I ko? Ti si momak heroj, ti si heroj, priznaj da si heroj. Jedine stomačne tegobe koje ja imam je što je malo veći stomak, ova granica mog ukusa. Jel si nešto... Šta? Pa dobro. Nisam majke mi mislio nikome da ne širim ovo, ali eto, treći mjesec. Pa stavim... O, vrate, Vili. Jesu, šta je ta? Malo su mu krenule mukšine, znaš. A, to su, dakle, svaka čast. Čekujem meni. Pa, zanio je. Zanio je. Desilo se. Nisam ja. Dobro, znam. Znači, imaš planove, nisi rekao kakve, gdje se vidiš da se ne izjalovi, okej? Nemam planove, imam ideje. Imam ideju, imam, ali ta ideja nema tlocrt, znaš. Da. Zato što je glupo da kao,
desi mi se nešto potpuno drugo, ja sav raspadnem. Ne. Ne znam, mene je nešto ona... Znam ja šta je ovo. Ona... Imaju stihovi za ovo. Ajde. Kaže, mene čeka nešto, neki sveti posao, niko ne zna kad, gdje, ni kako, mene vjetar zivka i ne da mi mira neurano nebo. Jesi to ti tu? Hoćemo li Vlado kući? Boga mi, ja... Ovo je odlično. Ovo je stvarno odlično bilo. Duboko. Ja, duboko, jeste. Ja ne bih mogao da se prepoznam u tome, ali je zaista divan ovaj, da su divni stihovi. Radovan Karadžić napisao. Je li? Divno. Pa čovjek je iz Petnjice, a moji su iz Krnje Jele, jako je mala udaljenost, tako da je to. I kosa je tu sad, znaš. I kosa je tu sad, tako je. A moram ti još jednu informaciju dati. Ako ti je ovo moja zgrada. Ja? Ovo ti je kafana Luda kuća. A u kafani Luda kuća je bio jedan doktor koji se oblačio u... Gdje se guslalo? U crno, i nosio naočare, tako doktor da doktor Dragan David Abić. Eto tako. David. Znao sam da ćeš do jednom trenutku ovog podcasta staviš beretku. Ja te molim, kako bi gostu bilo prijatno, da je skineš. Opa, mene beretka. Imaš je ti, znam ja. Što je ovo? Ja tebe. Ja bukvalno ne znam o čemu pričate. Evo, ja sam tu, ozvučen sam, sjedim, pijem vodu i samo sam jednostavno miroljubiv i nadam se da ću nešto shvatiti. Ništa ne znam o čemu vi govorite. Dobro. Ja... Jesmo li rekli ja, bez nacionalnih i vjerskih? A ko je nacionalni? Gdje se čovje bilo to? Se, braćo, bre. Evo, šta je ovo? Ljudi, pišite. Neće. Onaj, pa dobro, ništa. Što nisi došao kad je bio popis u Crnoj Gori? Zamjerio sam ti. Da živiš kod mene na Gornji Sprat. Pa dobro, možda nisam ovo. Jesu li te popisali? Imaš li crnogorsko državljanstvo? Nisu, nemam, brate. I nemam crnogorsko državljanstvo ni pasoš, što mi je veoma žao. Pa kako da ga popišu onda? Nikako. Samo to kaže. Jer ja imam on je otpisani. Ja imam jedan plan da on dođe da živi kod mene, ali ne želi. Mislim, ne smije. Odlično. Eto, to je odlično. To. A još sam te nešto htio pitati. Ali dobra ti ona kuća, brate, odlično je. Tu mi je pored, brat Saša ima Vapor, njegovo tu blizu, u istoj ulici. Vapor, da? Ima automehaničar, isto pored, pošto ti se auto kvari. Da, često. Poljoprivredna apoteka. Kod njega ga parkiraš, on ga uveče pravi. Blizu nam je City Kvart. Da. Yes. Tako da možemo da onaj. Kafana ti je tu. Tako tu su ti prijatelji. Tu. Može. Sve je tu. Znači, sprat tek čeka tvoje samo da se naseliš. Tako je. Dođe moj surovi gaming. Surovi gaming, ono, znaš. Neću, ja imam onaj dobar komp ima. I ja koji sam tokom pandemije, koje ime ne volim da izgovorim, koja me naučila da ništa ne mogu da planiram u životu, Boga spustio. Boga mi mene naučila. I mene isto, da se ničemu ne nadam otprilike. Spustio sam PC na trpezarijski stoj, sad kad mi dolaze gosti, jedemo na tastaturi. Između što je ostalo hrane. Ima susama kad okrenem tastaturu, ispadaju mrve od bureka. Dobro je, mislim, snalazi se čovjek kako... Najbolji burek. Dragi gledoci, ovo je jedna interna fora. Milo mi je što si ispričao, svaka čast. Kad sam ti pržio pljeveljski ćevap u tri ujutru. Najbolji burek, gdje si, brate, mili? Pljeveljski ćevap u tri ujutru. Tako je. Izvini, Đoko, tu stajemo. Taman posla. Najbolji burek u Beogradu. Baš mi se sad jede burek kad si ga pomenuo. Vratio sam. Gdje najbolji burek u Beogradu? Uf, dobro pitanje, brate mili. Pa će reći, ima sigurno negde taj burek. Ne znam, ali... ne znam. Pokušavam da setim, ali ne znam, stvarno. Ne znam. Ja sam čuo kod nekog Ljupčeta. Nisam bio, moram da priznam, ali namjeravam. Jesi išao? Ja sam čuo na nivou Srbije, gde sam i bio, da je najbolji u Pančevu. Makedonsko prezime, jeo sam piletina i gorgonzola, vjerovo ili ne, jeo sam tamo. Jeste, znaš šta, snimali smo, da ne pomislite ljudi šta, snimali smo seriju Klan u pančevačkom zatvoru i sad mi dolazimo na set i rekao, ajde da kao, nisam bio nikad na tom bureku, ajde dođem. Znaš, pošto na set se stiže jako rano, ne znam koliko je sati bilo, možda 7 ujutro je bilo. Red, brate. Red, ozbiljan red. U 9, možda 10 ili 11 Stankovski, sati. Ili Stankovski, bravo. Mislim da je Stankovski i mnogo im hvala. Častili su, bili su baš mekeri,
Alalvera, Burek je izvrstan. Ali vidiš, sad se javlja ono balkansko pitanje sa čim je Burek, nećemo ulaziti u tu temu. Da, znam, kod nas je invazija Turaka u Podgorici, to znaš. Ja sam pričao sa dosta njih, oni kažu Burek je forma, sve ostalo je punjenje, može sa čime hoćeš. Što su mi oni rekli? To je dobro, njihovo. To je sa izvora onda. To je sa izvora, ali mi imamo, volimo da na svoj način, ova mi je košulja. Hoćeš da mi zavučeš ovo? Košulju. Znači, ja sam eto, kao, kažu, čudno je, ali jeo sam slatki burak s nutelom na jednom mjestu, to je bilo nevjerojatno. Brate, znaš da ja nisam mogu... To je skrnavljenje, to je skrnavljenje. A nije mi skrnavljenje. A brate, nemoj mi ni piletinu, ni... Druže, nema toga. Plazma, kukuruz, burek, nemojte me jebati. Kukuruz. Pa, brate. Podvarak i koljenica, svinjska, to isto burek. E, to sam probao. Kukuru imao Pančevu, čuo sam, ali neću, hoću burek. E, ali valja. Mene valja, su kad Žoržo, sam bio malo, pa ja volim koljenicu ljudi, ali to je moj burek to da mi pa radi. Pa dobro, ti nemoj onda. Ne, Žoržo, bez zajebavanja, stvarno, valja. Valja. Ja isto sam to, daj probati. Mi klasike, ne volim mnogo ja. Da to, ja ali sam probao i vidi, brate. Mene su kad sam bio mali, ono, hranili iluziju, onda ono što se čeka, to je dobro. I onda ja čekam kod Trpkovića. Ne, vas da hrane iluzijom kuće. Da, ja čekam kod Trpkovića, burek je ono, redovi, šunka, sir, masni, debeli. Najbolji je masni i debeli. To volim, to me radi. To. Šta šunka sir? Burek si šunka sir. Evo. Burek, avokado salsa. A reci mi, Đole, ti bi se vratio... Guacamole. A tebi se vratio apetit? Čir, ne. Jeste, zapravo mali kiseli krastavci. Kiseli krastavci, ocinoć, ali dobro. Samo da te pitam na intimno pitanje, ali nije ovog tipa, ne na tebe. Ne na mene. Čuvaš li onaj ton za buđenje što sam ti poslao? Čuvam, naravno, ali da ga puštim. Ne, ajde. Može. A šta je, pusti, ajde. A nije, nešto sam, kasno ne je bilo. Ne možemo tako pričati da ne znam nija ni gleda. Ozbiljno. Pusti ga, vidi ovako. Kako je dobro. Bilo je kasno, 3 ujutru možda, on je pusti. Bio budan, ja sam došao iz 2 promila. Sa promilipo od krvi, nebitno. I nešto smo, nema niko snage da kucamo poruke, ja sam njemu slao glasovne, on meni. I ja sam mu, otpjevao sam mu nešto na... I onda slike, pa snimci. Nije. Ajde, čekaj. Nešto sam otpjevao, evo, pustit ćemo smog ako ti... Ja ne mogu našti koliko je ovo naše zapisivanje i čega sve ima. U, bolje da ne vidimo. Ja i gledaoci, sad treba da čekamo. Ufa, evo ga Dragoja. Ova dvojica se dopisuju. Aj sad ga ubrzaj! Kako se to pojačalo? Ono, na 1,5, znaš da, najbolje je na 1,5, to sam ti rekao kad smo se... Ali, to, onda ću zvučati kao da sam... Vidim što krijem telefon ko da je... Ko da i sam... treba, brate, onaj naš čet. Vidi, nema tu stvari koje... Evo ga! Ajde. Jes, samo vi polako, brate. Ne može. To je fajl. Daj mi tvoj telefon. Alo, ljudi, u emisiji ste, niste kod kuće, dobro, izvinjavamo se, pa u emisiji se ne pitaju jesu li koga nagno, no... Nego šta se pita? Pitate lijepa pitanja, čovječe, možem da te podsjetim na mladost. Novi projekat. Da, zde, postasam što... Koja vam je sljedeća pjesma, kać, album, ajde ga jebi, brate, treba nešto narod pozitivno da čuje. Moštrokolizovao sam se. To mi se stvarno dopada, majke. Hvala. E, ali, ne znam šta sam teo da ti... Da, kako se... Postao sam džede. To mi je najbolji bokeški izraz. Kako se postao džede? Energetski džede. Tako? To mi je najbolje. Da. Ali ti si džede od... A dobro, ja sam džed svakako. Ja možda čak postoje... Od 7. osnovne? Da, od 13. godine. Jel star malo bio? Koga ti poznaješ? Pa nije, koliko godina. Nije, to godina, mi se znamo nekoliko godina. Nekoliko godina, ali ja sam stariji od njega, evo, 9 godina sam ja stariji. 9, ti si 86. Tako. Ali vidi ovo, mene zanima to, koliko ono kod nas, znaš, imaš neko se stariji oženi, neko to, imam ljude koji mi dođu ujaci, koji su mlađi od mene 20 godina i tako dođe, to može tehnički. Pa rekao da stvarno nisi nekome džed. Nisam te sreće. Šta fali, to je srećna okolnost. Zato da staviš malog na koljero i da kažeš vidi sine, život je. Ima jedan vic, ali ne može se. Dođi dedi da te malo deda
da te deda napre izuje, da. Ima vic, vic je dobar. Nećemo. Znaš li vic za djeda i za konja? Nemoj. Ako ćemo izbačiti za vic, ako nije, što? Ne, trika nema. Dobro je teasing, da prostiš, teasing je dobar. Šašoljing. Ajde, zašašolj. Raspašoj. Nemam ja taj kapacitet. Ja prvo što ne znam da pričam. Ne znam ni ja, zato ga i nisam ispričao. Druga stvar, ne znaju mnogi, ali pričaju. Ja to razumijem. Kao što ljudi koji ne znaju da pjevaju, pjevaju na javnim mjestima. Kao što ljudi koji ništa ne znaju, izlaze s time. Ja recimo smatram da ne znam da pričam. Ja filozofiram, veze nema. Zaboravljam viceve, čujem, ti mi sad ispričaj za 2 minuta. Ne znam, a čega se sve sjetim u životu. Samo vic ne znam. Grema dobro viceve priča. On zna, ima 2-3 vica strašna. To je da naš prijatelj. Nebitno. Otišao je. I eto tako. Eto tako. Ima tih viceva i tako. Dobro je to, momci. Privedo smo mi ovo sredini kraja. Jesmo na sred... Gdje smo? Na kraj. Na kraj smo. Ima još nekoliko minuta u kojima ti imaš priliku... 7 minuta. Da se obratiš... Naciji. Meni. Dobro, dobro. Naciji, Đoletu, nekima koji te slušaju. Dobro, tebi nema... Ništa mi nije htio obrat odgovoriti. Nije htio da... A pravim sve sam ti odgovorio, ali jednostavno je jedan moj način. Kako sam te veli ispoštova. Ta izraz, ispoštovati nekog. To je prije svega nepravilno. Nepravilno, prije svega nepravilno, ali znači mnogo toga. Jest. Da si nekog ugostio, da si nekom bio podrška. Dvorio si me, danima si me dvorio. Pa dobro, to je ispoštova sam te. Ispoštova si me, brate. To je najnormalnija stvar. Jesi. Ovaj, ajde pa se, mogli bismo da pođemo ovih dana da jedemo onu mješavinu gruzijske i pljeveljske kuhine. Kako ne? Najbolja fuzija na svijetu. Kod Mika Lorića u Đorđiju. Đorđiju, ono je. Restoran Đorđija. Ono je hrana za sladokus. Kao kakav je bio podcast, ništa, pominjali su ono neke svoje privatne zajebancije, reklamirali par lokala i to ti je to. Da smo uzeli po euro od svakog, sad bi mogli na kafu, ovako ćemo. Pićemo dolje u produkciji iz kesice. Dobro, nije tako loš. Nije loše, fino se živi. Reci mi, stvarno, da li si ti srećan trenutno? Kako se osjećaš? Ovo je pitanje najintimnije danas. Jes, dobro je pitanje. Jesam. Trenutno. Ali život kakav jeste, mislim da bi trebalo da se živi sa idejom, ali opet oprezno dan po dan, a opet dovoljno hrabro da ne bude to tek tako dan po dan. Mislim da sam izgovorio ortodoksnu glupost, ali tako se osjećam. Da, srećan sam. Njemu su se upalili razlomci oko glave, ili te nije slušao, ili te ništa nije razumio. Ja ne znam, jesi ti shvatio šta je? Ja nisam. Ja jesam. Dam po dam. Rekao je, na kraju možda će ovo zvučati kao glupost. Dobro. Ali ja se tako osjećam. Tako je. To je rekao prvo, ali dalje nisam slušao. Ne, to je na kraju rekao, pa sam se zato pitao samo da ponovim ili ga slušam, kako da ne. Tako je. Ovo je lijepa misao. Hvala. Onaj prvi dio. Prvi dio je dobar, jel? Ne, pa dobro je. Sredina ti je solidna i kraj je bio onako. Nikad sastave nisam mogao da pišem dosta dovoljno dobro, zato što uvod, pa, istrošnice. Razrada, znaš. I zaključak jedna rečenica. Razrada je ono jogurt na suncu, realno, i zaključak je totalna krkela. Realno, i jesu nas bombardovali odvratnim temama, previše opštim, glupim. 99-a, jel? San Marcos, Kalifornija. San Marcos, Kalifornija. Ono, brate, jesen u mom sokaku. Brate, sači, kakve su to teme, ono, šta, o čemu sanje? Vetar je čarlijao dok je moj pogled. Mislim, ne mogu uopšte. Hoćete da vam citiram jedan sastav iz moje škole? Ako nije Gajova poezija, neću. Kratak je, sastav je bio ono, jedna rečenica, uvod, jedna razrada, jedan je momak napisao. Hoću. Kao prvi uvod. Šta sanjam, to je ono, pitanje malo šire. Ali on je pričao stvarno što je sanjao tu noć. I sanjao je da je sa njegovim bratom bio na nekoj proslavi. I ovo govori, moj brat mnogo voli slavlja, tačka, to je uvod. Drugi. Znači, drugi red odmah. Mi smo tim povodom organizovali malo slavlje, gdje smo slavili njegov prvi kontakt sa fizičkom ljubavom. Okupili smo se, sad je rekao lokal, nebitno, da bismo svi proslavili to, tačka. I slušaj ovo, on se popeo na sto, digao ruku i govorio svima da smo zdravo, a mi njemu bravo, bravo. I to je, naravno, kec ko kuća, razumiješ, ali bilo je tako kako je... Je li to Ignjet B. Kotlaj napisao, ne? Moji su bili kompleksni. Ja sam dobio 4 zbog
preopširnost. E, to, ulazi to u treću stranicu. Ona to, je bila to, jedna to, strana to. I po, znaš, ono, kao. Tu smo, nažalost, saglasni. Odnosno, razumemo se. Imam dobro. Druga s kome sam pisao paralelno. Bio si ghostwriter. Jesam. Jesam. Njemu za dvojku tu malo pritegnem. Kao meni gađam peticu. Jednom je prilikom bila smo bojica dobili trojke. Tako da... Dobro je to. Dobro je, dragi. Dobro je, dragi. Sva šta bi te pitao, neću. Na, muzika. Gospodine Mariću, ne, a stvarno, pitao bi te sva. Pitajte šta hoćete, braću. Tu smo, imamo vremena. Jel imamo vremena? Imamo mi vremena, ali kako da ne? Kako da ne? Nemamo obraza. Dobro. Nemam obraza da te pitam to što mi je na umu trenutno. Pitaj ga. Pitaj, brate. Ja ću te braniti, bar možda tebi odgovori prijatelj, jer meni ništa nije htio da kaže. A brate, volim ja i tebe, Žorža, mamo me zajebavati. Nemoj ti mene zajebavati. Bi li smio ostatak života da provedeš u bračnoj zajednici sa koleginicom, ženom koja se bavi istom djelatnošću, pa da zajedno čekate uloge, budete tužni, budete srećni? Je li to ona Ivana? Nije, ona druga jedna. Bi li smio da se oženiš glumicom? Mislim da ne bih. E pa to... Što? Imam mnogo privatnih razloga, mislim da to nisu dobri spojevi. Najveća. Mislim da to nisu dobri spojevi. Pretače se privatno u poslovno, poslovno u privatno, pomeša se ulje i voda. A ulje isplivava? I ulje isplivava. ne konkretno, bih. Ne bih. Dovoljno je konkretno. Misliš, šta konkretan se, razlog? Razumijem. Nego, šta se isprepleta tu? Znaš kako, dvoje ljudi radi isti posao. I ovaj posao je veoma, ima tu određenih... Sve je tanano. Nije samo, nego sve je tanano. Znaš, ti si sebi instrument. Ideš tamo, plačeš sa nekim, ideš tamo, jebavaš se s nekim, ljubiš se s nekim, to tako prozaično i glupo zvuči, ali to košta i to te troši iznutra i to mora, kako bi bilo dobro, da ima određenu težinu. To ne znači da ćeš ti da se zaljubljuješ po setovima kao degenerik, nego ćeš biti profesionalac. Ali, određeni ljudi nisu na baždare na taj način i... Moj kontekst profesionalizma možda nije nečiji drugi. Tako da... Ne biste to gledali na isti način. Čini mi se da postoji određena verovatnoća da se to ne gleda na isti način. Ili, s druge strane, ukoliko se uopšte ne bavimo tom temom, prosto je previše glume, previše je snafa, previše je svega. Svega. A postoji mnogo precenjenog u mome poslu. Što je moje mišljenje i niko ne mora da se saglasi sa mnom. Ali ti to pošto najbolje se jeli drva slažu, a ljudi saglase. Na šta misliš kad kažeš? Čitav momenat čoveka koji živi u magičnoj kutiji, ne znam kada je nastao, ali mene vezuje za socijalizam i za građanje određenog kulta ličnosti, znaš. Ne, mislim, prečeljeno, gluma, to, to sam mislim. Upravo o tome ti pričam. Postoje potpuno pogrešne prezumpcije, da, ali su naravno podnjivljene televizijskim tim nekim i filmskim subliminalnim mehanizmima manipulacije i obmane, da su ti ljudi nešto posebni. I ta iluzija o sopstvenoj posebnosti je jako veliki neprijatelj za svakog čovjeka koji teži tome da bude dobar, čestit i da istražuje. E sad, opet ne želim da se izdajem za neku moralnu vertikaletinu, već ja mislim ovako. Ima mnogo, da se vratim na inicijalnu temu, da. Parova u svetu, glume i šta više u medijskom svetu, koji žive divne živote, bave se istim poslovima, srećni su i imaju divne porodice, i svaka im čast. Ali ne mogu svako... Ali to je isplet okolnosti i isplet, kako bih rekao... Ličnosti, kako rekao. Isplet ličnosti, tako je. Mislim da je za dobar partnerski odnos važno da ljudi budu... da ljudi budu, kako bih rekao, kompatibilni po univerzalnim životnim istinama i po univerzalnim životnim svetonazorima i kompatibilni po defektima. Tako da... Po, ono, ako se to desilo određenim ljudima iz mog posla, a jeste, jer evidentno imaju divne živote, brakove, djecu i tako dalje, kapa dolje. Ja mislim da ja to ne bih mogao. Ne bih mogao.
Eto. Znači, nema od tebe Breda i Anđeline, nema Gage Nikolića i Milene Dravića, ali nema veze. Nema. Ne treba ni da bude. Nema, nema, iako kažu nikad ne reci nikad, zato kažem mislim da ne. Treba da odmoriš od posla kad dođeš kući, a ne da slušaš. Tako da je, jer ako je sve u tome, onda džaba. Daj, brazero, da izađi sa drugarima na klupicu. Prošetaj psa. Prošetaj psa, izađi s ortacima na klupicu. Znaš, ja imam tu sreću da se družim sa istim ljudima 20 i više godina. I onda imam dobro uzemljenje. Uh-huh. Ali opet, nisam ni, kako bih rekao, nisam ni zatvoren da... Znaš, volim ja i da upoznajem razne ljude i da se družim i tako dalje, ali važno je imati dobre prijatelje oko sebe koji su bili tu pre nego što si ti postao čovjek iz magične kutije i pre nego što ti je neko pružio ruku s kim si odmah automatski ušao u psihopatološki odnos bilo koje vrste. Jer te nije upoznao kao Vladimira ili Ignjata ili Đorđija, već kao pre svega određeno, pa da, već kao pre svega jednu strukturu koju je video na ekranu. Meni se ovo dopalo i ja bi da se ova emisija završava jer imam uroloških problema. Dobro je to, dobro je, dragi. Popio sam dosta vode, pa bih, mislim, možete vi da nastavite, ja bi da se razvučim, da skinem bubicu i da pođem da tebi, Vladimire, hvala. Da pođem da tebi, Vladimire, hvala. Hvala vama, momci, što ste me ugostili. Bilo je jako dobro je bilo. Bilo je, je neprijatno. Kao, bio je, bilo je ono kačamak, onaj pravi iz Savardaka. Eto ga, reklama još jedna. Radi ovaj, pa ti treba da, kao oni glumci kad postanu oni travel blogeri, pa pođu, pa jedu. Ali to iziskuje mnogo vremena i svega, ne mogu ja to. Ja dođem vamo kod vas, pa plja. Ne, ovo je, u jednom trenutku je bio baš dobar jedan kačamak, kao što pravi moja baba Kosa, pozdrav. Mua, volim te najviše na svijetu. Ljudi, ovo je bio jedan lagani podcast, a osim čokolade, naš prijatelj Vladimir Kovačević će sada dobiti drugu nagradu, a to je minut gledanja u kameru i obraćanja vama. Vladimire, izvoli. Možeš telepatski da se obraćaš. Gdje si tu? Eto. Dođi, Igice, dođi mi malo. Dođi mi malo. Sjedi tu pored mene. Uzmi ga. Tu sam. Dođi, čekaj. Evo, tu sam. Tu sam ja, imam bubicu, imam sve. Sad tako tu i onda se tu, da te ljubi, da te dragi, da te mazi, da te voli, da te sve. Ko bi rekao da sam sve? Gdje si, Žoržu? Brate moj, hvala puno na gostovanju. Nemo. Ljubi me, muda. Dirao sam. Nema ih, a ko se nije skučenja, taj se nije zbratimio. Tako. Gdje si, bre? Brate moj, dobri. Dobar ti je kadar, bio sam dobar, zadovoljen. Jesi li gledaš? Eto tako. Hvala vam mnogo i tebi, ljubi moj dragi, i tebi... Ne valja na sebi pokazivati. Šalu na stranu, mnogo vam hvala, divni ste i uživo. Hvala tebi što si došao, bilo mi je zadovoljstvo da te ugostim na ovom mjestu malo... Vi ste bolesti. Pa da. Jesmo, hvala također, nek smo, jer pazite ovako, znam da nisam sam. Tačno. To je važno. S ovim bi trebalo završiti. Tako je. Tačno. Tako je. Pozdrav. Zdravo bili.